Ajde, samo ti. Pa viš da mi ne da da diram. Ljulja. Ne, to je video, Igore. Samo ti ljulja, ajde. Ljuljuške, bere deda kruške, svakom da... Ajde. Ne, tako. Gde ćeš, Sam rekla tako ne. Gde ćeš čakma? Tako ne smije silaziti. On bi se samo smejači. Sliku. Slika li? Aj sedi ovdje. Ana, drugu ljuljašku. Ajde. Tako. Ajde sedi. Ajde. Digni guzu. Tako, ajde. Ljuljuške. No. Šta to radiš? Praviš baki frizuru? A, Igore? Praviš baki frizuru, Igore? Moraju tati nokti biti lepi. Ti to praviš baki frizuru, Igore, a? Igore, šta radiš baki to? Šta to radiš, ba? Bako čist. Čist? Bako čist. A ti bi se samo sliko. Ko devojčica. Jesi ti devojčica? A, Igore? Gde ćeš čakma? Baki, naočare tata uslikano. Jel ti se piški? Sad je piški. Ona je nešto se ovako... Šta mi to radiš? Ne, njega. Pa tebe ko Marsac, tako snima slušalica. Sa slušalica. Šta ti to šišaš baki kosu? I moraš ranije zakazati tamo. Gde? Za frizuru. Kažu Ma ne, dan. Dobro. Molim. Podsjeti me tamo, utorak. A ti možeš odatle da čovjek... Može. Igore, cheese. Ne možeš valiti to. Može, Bokino, može. Bokin život. Kaži, što si ti? Kaži ti, Đuki. Jesi Sliković više? Kaži. Snima, vidim. Kaži, Igore. Kaži, Bakin život. Kaži. Baki život. Bakin dečko. Baki dekso, tata. Bakina ajkula. Baki život. Bakin Igore, Ajde, čist. kak je sto? Čarape, vidi. Sa žabama. Kolika noga, alo, noga ti. Kasi. Noga ti. Kasi. I kolika mala beba, vidi. Ajde, Daj malo stvarno. Daj malo Može baka da drži kako... Aj kako ono baka, mala beba paće. Ajde, mala beba paće. Ajde ovako. Mala beba plaće. Sandi, gaće. Izgubila gaće. Ajde. Stani, čao. Ne sme ići. Mama će je tući. I za uši. Muči, kaži. Znaš kako miriši kosa, niste ni primetili da je opravo? Kada daj ga mislim. I nije slatko. Daj. To je bravo, Igore, bravo. A danas je bio dobar. Daj. 90%. Sam da nisi ono razbio, bio bi 100% dobar. Ha. A vidi ga, evo kako je dobar. Na stolu.